Jeste, drugari. Vidite šta se desi sa čovekom koji ne izlazi iz kuće više od mesec dana. Poraste brada, kosa se pusti, obuče se nešto lagano ili nešto da može da se prlja i onda se pravi malo umetnosti. Šta mislite, deco, da li bi ovako nešto moglo da bude vetar? Ja se slažem. Danas ćemo da pevamo jednu pesmu o vetru. Pa uživajte i slušajte i gledajte nas i ostanite kod kuće još malo. Brzo će sve ovo da se završi. Vetar je uzeo svoju staru gitaru, staru, jako staru, i pesmu jeseni pevao. Pevao i pevao, i pevao i pevao, a list po list je igrati stao. List po list, pao, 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 list po list, list po list, pao, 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 list po list, list po list, pao, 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 list po list. Zdravo. Ivane, Đurđa, hoćemo malo da šapućemo. Probat ćemo. Đurđa, ti si na redu. Ćao drugari, ćao ljubavi. Ma Đurđa, šapućemo. Jesi li čula Baju? Ćao amore, ćao i piši mi. Pajo, izgleda da te Đurđa nije baš najbolje čula, a možda se i uspavala ponovo kao u onoj prethodnoj epizodi, sećaš se? Nema veze. Nastavi, Đurđa. Ćao društvo. Strašno ste mi nedostajali, jedva sam čekala da se opet vidimo. I za danas sam pripremila nešto malo drugačiji kuhinski set. Verujem da su vaši instrumenti već spremni, pa možemo da se bacimo na posao. Danas zagrevanje. Zagrej prstiće. Zagrej šerpe. Uzmi jedan dubok dah. Ispravi leđa još jednom. Napuni stomak vazduhom. Tako se pevači spremaju za pevanje. A moraju i da se raspevaju. Ops! Idemo još jednom, ne zaboravite da sam tek počela da sviram ovaj instrument. Slušaj sad. Ste prepoznali? 3, 2, 1. Do nam želi dobar dan, u redu čeka sam. Nije znak da bude mir, Faja fabrika za sir. Sol iz mora vadim ja, svjetanje sveta zna. Sin nam tiho kaže tu, da je iznad njega do sol mi sol, do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re do. Bravo društvo! Evo i mene. Deco,
Sećate se one naše emisije Povratak Dušku? Pa u jednoj epizodi smo išli u sitnu krađu, tako je. A da li se možda neko seća šta smo to ukrali na kraju? 2 lavora plavog mora, tako je. Pa da li je to onda stvarno krađa? Pa naravno da nije. Naravno da nije, niti bismo mi to radili, to nije lepo. A sada vas vodim u jedan strašni boj. Aha. A šta se na kraju zaista zbilo, zaključite sami. Čudna vojska kreće na zadatak jak, od oružja nosi samo jedan džak. Čudna vojska kreće na zadatak jak, a od oružja nosi samo jedan džak. Jer, tamo kraj Vodenice smeše se lubenice, slađe su od čokolade, pošla družba da ih krade, pošla da ih krade. Opa cupa, op. Uspehom poče ovaj strašni boj, al odjednom šarov zalaja na stroj. Sa uspehom poče ovaj strašni boj, al odjednom šarov zalaja na stroj. Av, tamo kraj Vodenice smeše se lubenice, slađe su od čokolade, pošla družba da ih krade, pošla da ih krade. Opa cupa, op. Vojnici od straha šmugnuše u mrak, obrali su Bostan, ali im prazan džak. Vojnici od straha šmugnuše u mrak, obrali su Bostan, ali im prazan džak. Hej! Tamo kraj Vodenice smeše se lubenice, slađe su od čokolade, pošla družba da ih krade, pošla da ih krade. Opa cupa, op. Aha. Šta mislite, šta još uvek nismo otpevali, a uvek pevamo na početku muzikanata i kad želimo da se raspevamo? To je jedna vrlo komplikovana, komplike reč. U stvari predstavlja vrlo lepu melodiju. Tako je. Vreme je za kadence, spremi ritam. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, si, re, si, do, sol, mi, sol, do, još jednom, do, mi, sol, mi, do, ajmo piano, do, fa, la, fa, do, si, re, si, forte, do, sol, mi, sol, do. Bravo, društvo! A sada pređi na jedan valcerski ritam. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Do, mi, sol, do, la, fa, sol, si, re, do.
u krug, ceo dan. Nastavi mi je znak da bude mir, fa je fabrika za sir, sol, ja, la, se sveta zna, si, tu, da je iznad njega do, sol, mi, sol, do, re, mi, fa, sol, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, ćao.